polemike oko toga da li je zdravo posjećivati ih, koliko često, kako to izgleda. Da li je zdravije sunčati se po ovakvom suncu danas negde na moru ili na Adi ili već gde vam je zgodno i blizu, ili je možda bolje i korisnije posjetiti solariju. Mi imamo već, slobodno mogu da kažem, našu drugaricu Tanju Stankov, koju posjetimo s vremena na vreme, da nam ispriča neku novu priču upravo o solariju. Odgovorit će vam na verovatno neka pitanja koje imate i vi u vašim glavama i možda rešiti i neku od vaših dilema. Solarium je postao poslednjih godina veliki hit, međutim, već u samom početku ga prate različite priče o štetnosti, što uglavnom proističe iz nedovoljne informisanosti o tome šta je solarium i kako ga treba koristiti. Ono što je najvažnije je da ni u čemu ne treba preterivati, znači bilo da se sunčate na prirodnom suncu ili u solariumu, ono glavno i osnovno je naravno umerenost. To pre svega znači da ako se sunčate u solariumu, najprije idete na 15-20 minuta, što zavisi od tipa kože, pa tek onda kada dobijete određenu podlogu prelazite na pola sata sunčenja. Znači, ne treba biti nestrpljiv, najbolje je tu boju dobijati postepeno. U solariumu se inače sunča čistog lica i tela, znači bez šminke, bez bilo kakvih krema. Jedini dozvoljeni su naravno preparati koji su isključivo pravljeni za sunčanje u solariju. Zašto se preporučuje solarijum i zašto je koristan? Da li postoji neka vrsta gde on pomaže, odnosno neka oboljenja gde solarijum... Naravno, solarijum ima izuzetan terapeutski efekat. On pre svega pomaže kod reume, kod raznih kožnih oboljenja, kod recimo problema sa aknama, ožicima, flekama na licu, zatim podstiče sintezu D3 vitamina, poboljšava imunološki sistem čoveka, smiruje upale, kao što su recimo upale jajnika i tome slično. Osim toga, jako je koristan i preporučuje se kao preventiva, odnosno zaštita od prirodnog sunca, u stvari od opekotina. Znači, pre nego što krenete na more, preporučuje se da dođete nekoliko puta u solarium, da dobijete određenu podlogu koja će vas najbolje zaštititi od prirodnog sunca, odnosno od opekotina. Da li je bolje sunčati se na prirodnom suncu ili u solarium? Pa suština je u tome da se solarium i prirodno sunce bitno razlikuju, s obzirom da prirodno sunce se sastoji od UVA, UVB i UVC zraka. UVB i UVC zraci su izuzetno štetni i opasni zraci. To su u stvari oni zraci koji bi da nema ozonskog omotača za nekoliko sekundi spalili sve živo na zemlji. Znači, toliko su jaki. S obzirom da je ozonski omotač iz godine u godinu u sve gorem stanju, mnogo je više tih štetnih zraka koji dopiru na zemlju. Zbog toga kažemo da je prirodno sunce, odnosno sunčanje na prirodnom suncu izuzetno štetno i opasno. Za razliku od prirodnog sunca, u solarijumu postoje samo UVA zraci, što znači da se u solarijumu ne gori, ne možete da dobijete opekotine, znači ne oštećuje se koža, pa se samim tim, naravno, solarijum je mnogo bezopasniji u poređenju sa suncem. Inače, godišnje je dozvoljeno oko 120 sunčanja u solarijumu od po pola sata i to piše naravno u svakom prospektu o solarijumu. I naravno na kraju treba se u stvari upitati iz kog razloga danas postoje solarijumi kad ih nije bilo pre 20-30 godina. Ja lično smatram da nauke ide jako puno napred i da su u stvari solarijumi neka alternativa za budućnost, jer ozonski omotač je u takvom stanju da uskoro nećemo moći ne samo da se sunčamo na prirodnom suncu, nećemo smeti ni da izađemo nezaštićeni na ulicu kao što je recimo to danas već slučaj sa Australijom. Znači morat će u budućnosti da postoji neka zamena za to prirodno sunce, ja mislim da je to solarium. Hvala našoj drugarici Tanji Stankov, a primetili ste da se sa nešto više koncentracije u poslednjih nekoliko emisija bavimo lepotom i negom sobstvenog tela. Ipak leto je došlo i sad je daj šta daš. I pomozi sebi najbolje i najbrže što možeš, jer nažalost, bez obzira koliko god da se mi trudile da tokom cijele godine vodimo računa o sobstvenom telu, uvek nekako sačekamo kasno proleće za one najbrže instant radove na sebi. Ipak i tu se ponešto može uraditi, a može se dosta toga uraditi i sa vrlo malo para ili tako reći bez para u sobstvenoj kući uz malo veštine i nekoliko dobrih ideja koje vam mi serviramo u ovom trenutku. Dobar dan, dobrodošlo.